uz najbolje želje koje hoću da vam prenesem, a te želje ću da potkrepim punom podrškom i u parlamentu i u vlade Srbije preko onih koji pripadaju i političkoj partiji koju vodim ili preko većine koja danas postoji. Sve što donesete kao ideju za oživljavanje sela, odmah da vam kažem, mnogo novca ćemo da izgubimo. Mnogo novca ćemo da bacimo u bunar. I nemam nikakav problem sa tim, prihvatit ćemo to. Zato što ono što ste govorili je istina. I ono što je rekao Milan, za nas je to pitanje od nacionalnog i bezbednostnog značaja. Ako pogledate našu granicu prema našim bugarskim prijateljima, pa mi imamo na određenim mestima do 60 km duboko u našu teritoriju, da nemamo po 1000 ljudi. Ako pogledate našu granicu prema našim rumunskim prijateljima, imamo desetine hiljada kvadratnih kilometara na kojima nemamo više od 5000 ljudi. U čitavom Podrinju, dakle od Loznice pa do Bajne Bašte, i kada to spojite i sa limskim delom, dakle, mi nemamo 150.000 ljudi. Dakle, samo da imate to u vidu, pustite to što mi dodajemo broj ljudi i što pričamo da nas je 7,3 miliona, očekujte da 2021. se zaprepastimo kada budemo videli da nas je 6,4 miliona, to je naša poslednja procena u Srbiji, i taj broj ljudi dramatično pada iz dana u dan. I nije to samo naš izum, ali nas treba da brine ili naša muka. U Hrvatskoj je stanje još teže, u Bugarskoj takođe, sada nešto postaje, zaustavlja se taj trend u Bugarskoj, u Hrvatskoj i dalje ne. Hrvatska sa 4,4 miliona neće imati 3,4. Dakle, drastično veći pad nego što je kod nas. Bosna i Hercegovina sa 3,5 miliona, koliko je zvanično realno, nema ni 2,78 miliona. Dakle, govorimo o realnim brojevima. Na Kosovu, za koje su govorili da ima 2 miliona stanovnika, realno je da ima 1.250.000 stanovnika, od toga svega 94.000 Srba. Dakle, samo vam govorim kako to izgleda. Crna Gora, za koju kažu da ima 710.000 ljudi, realno nema 600.000 ljudi, 580.000 ljudi. Dakle, svi odlaze odavde i demografsko pitanje se nameće kao naš ključni problem. To je pitanje nesigurnosti, gubljenja trke sa vremenom, sa konkurencijom u Evropi i svetu, i željom mnogih ljudi da žive svoje živote, a ne da čekaju vreme nacionalnog oporavka. U tome nećemo imati previše uspeha. Ova godina će biti nešto bolja nego prošla. Svakako će biti loša, kao i sve buduće u narednih 10 ili 15, makoliko novca ulagali, a ulažemo ga sve više. Spreman sam da prihvatim svaki predlog o čemu je gospodin Ršumović govorio, kako novcem da kupimo. Plašim se da nam to ne ide dobro, jer tamo gde su ljudi najbogatiji, tamo nam je prirodni priraštaj, odnosno stopa nataliteta najmanja. Uzmite primer beogradskih opština Vračar, Stari Grad, Savski Venac, gde imamo prosečne plate preko 700 evra, dakle, preko 700 evra, gde nema nikog gladnog, gde nema sirotinje, tu imamo ubedljivo najniži prirodni priraštaj na teritoriji cele Srbije. Beogradu se takođe smanjuje broj stanovnika, ali se nadoknađuje, i taj broj se smanjuje u proporcijama koje su manje u odnosu na druge gradove i druga sela, samo zato što postoji veliki priliv sa sela, ruralnog i suburbanog područja u Beograd, a ne zato što se u Beogradu rađa veliki broj dece. Naprotiv, i u Beogradu ćemo imati značajno smanjenje broja ljudi. Samo ćemo broj automobila imati dramatično veći, jer standard raste i svake godine imamo po 30. Ove godine očekujemo čak 40.000 novih automobila više u samom gradu. Ovo sam vam sve rekao zato što nekoliko stvari o kojima ste govorili, vidjet ćete, uvijek će da budu kontradiktorne u provođenju u delo. Kada kažete da uvedemo internet u svako selo, gde god da uvedemo internet, smanjit će vam se broj, odmah vam kažem, imat ćete dalje smanjenje broja dece, imat ćete dalje odliv u gradske i urbane sredine.
A ako mu ne date internet, onda će reći da je to upravo ono što mu nedostaje da bi ostao i da bi opstao na selu. Ukoliko, kada je rekao Milan da je to bezbednosno pitanje, ja ću vam sad otkriti određene stvari što se naše vojske tiče. Mi nemamo nikakvu popunu u prvoj armiji našoj. Ne mogu dalje da vam govorim. Beograd i Vojvodina. Naša vojska je najsnažnija treća i četvrta armija. Jug Srbije. Ovi ljudi koji su došli iz Pčinjskog, Jablaničkog, Topličkog, Pirotskog, Nišavskog okruga, to je ono što nam drži vojsku. To je ono gde imamo vojsku. To je ono gde imamo i oficiri i podoficiri i vojnike. Beograd i Vojvodina, mi ne možemo da dođemo do 50% popune, iako tražimo proporcionalno broju stanovnika 10 puta manje vojnika i oficira nego što tražimo na jugu Srbije. Neću dalje da vam govorim, ali samo još jedan primer. Mi smo u Nišu, mi smo popravili i danas imamo 260 tenkova u ispravnom stanju. Vele sila smo u broju tenkova. Mi smo izveli sve ljude koje smo imali u posadi. 65 posada smo imali. Nemamo više ni vozače za tenkove. A kamoli ni šanđije. Nema. Juče u Kraljevu, gde sam bio oko poplova, poštovani akademiče Škoriću, ljudi 3 meseca drže konkurs za radno mesto, prosečna plata je 55.000 dinara u tom preduzeću. Dvoje ljudi se javilo sam. Samo dvoje ljudi se javilo. Imaćemo sve veće probleme sa zapošljavanjem ljudi. Nama su na delu autoputa radili Albanci iz Severne Makedonije, jer nije bilo zavarivača više iz Srbije koji su htjeli da prihvate i iz Republike Srpske. Kada kažete, oni koji su otišli lako će da se vrate, neće. Teško se ljudi vraćaju. Zasnivaju svoje porodično gnezdo na drugom mestu, razvijaju čak i određeni, ne svi naravno, neki određeni gnev prema svojoj zemlji i teško se vraćaju. Znate li koliko je mađarske populacije izgubljeno u Srbiji? Rekao sam istovremeno, voleli bismo i ne znam šta bismo uradili da možemo da ih vratimo u Srbiju. Ovde pričamo o desetinama hiljada, neću da vam kažem da je u pitanju 100.000 ljudi. Dakle, reč je o ogromnim brojevima. O ogromnim brojevima koje mi ne možemo da nadoknadimo. Mi ćemo dramatično da gubimo stanovništvo, samo je pitanje možemo li da smanjimo tu dramatičnost pa da gubimo stanovništvo u relativno prihvatljivim okvirima do neke 2050. i 60. ili ne možemo. Tek 2030. možda 2028. ako se nastavi ovako ubrzani rast, mi ćemo moći da izjednačimo kretanja emigraciona sa imigracionim. Mi nemamo sreće kao Bugari i Rumuni da mogu da nam dolaze ljudi iz Moldavije, Ukrajine i mnogih drugih zemalja i da time nadomešćuju nedostatak sopstvenog stanovništva. Mi ćemo to ubrzanim ekonomskim rastom morati da dobijamo iz regiona. I ne možemo da budemo ni malo gadljivi na to, nego ćemo da budemo mnogo srećni zbog toga. Jer drugačije nećemo moći da opstanemo, zemlja će nam biti pusta i prazna. Kada govorite o ukrupnjavanju posada, što je dobro za ekonomiju, time selo i seljaci nestaju. Zato što kad pričamo o ukrupnjavanju posada, te posade će da kupe oni koji imaju novac, oni koji mogu da ulože u te posade, i to je dobro za ekonomiju Srbije, hvala vam na tome, nastavite da radite na tome, ali će vam domaćin, seljak ili seljanin, kako kaže gospodin Rušumović, otići odatle. Jer on neće da ima svoga gazdu, onda će da bude samo radnik od njega, on hoće da on bude svoj gazda. Dakle, samo vam govorim o tome kako su to različiti procese. Što se tiče Banja, potpuno ste u pravu i mi ćemo sada rešavamo tek pitanje Vranjske banje, banje kralja Petra, odatle otišao na Solunski front. 96 stepeni nam izlazi najbolja geotermalna voda. 96 stepeni, ljudi. 146 litara u sekundu gubimo. Napravljen objekat 87. godine, betonski objekat, 87. godine spoljna konstrukcija napravljena, od tada ništa. Sad će da se sruši, našli smo investitore i oni će da ulože 20 ili 30 miliona evra i to će bude jedna od najboljih banja u Srbiji. Isto ćemo da uradimo sa Bujanovačkom banjom i sa Niškom banjom, ali nije dovoljno. Potrebno nam je i u Sijarinsku banju, potrebno su ulaganje u Kuršumlijsku banju, drže Raša i ova dvojica momaka dole Prolom banju i Lukovsku banju koliko je to moguće, ali sve to mora da bude mnogo jače i zato nam je bio potreban i taj autoput kroz Toplicu da bi ljudi lakše dolazili.
Ali problema tu ima mnogo. Što se tiče seoskog turizma, da znate, mi sada dajemo do 50% ukupne investicije kao država na poklon. Do 50% ukupne investicije. U Bogutovačkoj banji, dakle, ljudi su počeli da prave svoje etno kuće, mala etno sela i tako dalje. Malo je to novca, mi po 50% dajemo želeći da ostanu tu i želeći da privlače turiste u ta naša lepa sela. Ali to tek sada se pojavljuje, tek sada kada imamo nešto više novca. A imamo. I kada ljude zadržite i nekom fabrikom u Lebanu i Vladičinom Hanu, jer ne zaboravite, 1900. godine u Americi je 47% ljudi živelo, su bili farmeri, živjeli od poljoprivrede. Danas svega 2% ljudi u Americi, to nije usud samo malih, već i velikih zemalja, već samo 2% živi od poljoprivrede. Vi da znate, nama će za 2 godine izvoz softvera iz Srbije prevazići kompletan izvoz poljoprivrednih proizvoda po vrednosti. Ali je svejedno, selo i poljoprivreda za nas su važni, zato što nam to garantuje opstanak ljudi, očuvanje suvereniteta zemlje. Bez toga nećemo ništa imati. Ali onako kako su Kinezi propustili prvu industrijsku revoluciju, onda 400 godina nisu bili prva sila sveta i zato sad prvi ulaze u petu industrijsku revoluciju, u veštačke inteligencije i tako dalje, da bi vladali narednih 5000 godina kao što su bili najmoćnija sila sveta 2000 godina. Dakle, tako i mi moramo da znamo da značaj hrane, izvinjavam se samo, nema više skoro gladnih u svetu. 700, kad kažem, mali su procenti, 7-8%, i to ne gladnih sasvim, već u potrebi, kako se to zove danas popularno, u potrebi za stalnim izvorima hrane ili stalnim snabdevanjem hrane. Uglavnom ograničeno na 2 kontinenta. Gladnih nema, ni u Evropi, ni u Severnoj Americi, već ima onih, ni u Australiji, već ima onih koji nema više ni mršavih ljudi, to je retkost. Danas je glavni proizvod dijeta i da li ćete kod trendsetera u Hollywoodu da vidite 3 travke i 2 bobice koje će da jedu, jer više neće da jedu meso ni najbolje na svetu, ni vagi, ni kobe, ni ne znam ni ja koji, već što manje. Zato je pitanje kvaliteta i pitanje onoga što možemo da pratimo, što je trend u svetu i što možemo da prodajemo kao najkvalitetniju i najbolju robu. Ali za nas, za Srbiju, je selo od presudnog značaja. Sve što vi smislite, sve što mislite da treba da se uloži novac, mi smo radili za Rašku ili Sandžak, kako ste vi rekli, poštovani akademiče Škorić. 3 godine se mučim sa Kremoninijem i Arapima da dođu, da napravimo tamo, da imamo 50-100 hiljada goveda. Imamo 200 hiljada goveda, davali smo im po 60% investicije. I tamo smo bili na pragu dogovora, onda je cena nafte odjednom skroz pala dole i onda su oni odustali od investicije zato što im je bila potrebna štednja u budžetu. A nafta će da nam ide na 500 dolara po barelu. I niko neće moći da vozi ništa za 10 godina od automobila koje danas ima, nego ćemo morati da idemo na električne automobile jer će cena biti nenormalna. Dakle, u svemu tome samo hoću da vam kažem koliko tu problema, kontradiktornosti, muka i svega drugog ima. Neko je pomenuo samoubistvo. Pa ljudi pričaju ovde kod nas o ratovima, o terorizmu, o kriminalu, o saobraćajnim nesrećama. Pa strašna je cena koju plaćamo u životima. Nama se duplo više ljudi ubije nego što izgubimo u svim ratovima, terorističkim aktima, kriminalnim obračunima i svim saobraćajnim nesrećama. Više samoubistava imamo, samo niko o tome ne priča. I u celom svetu je takav slučaj. Više ljudi se ubije u svetu nego što ih pogine u svim ratovima na svetu zajedno, u svim terorističkim aktima na svetu i u svim kriminalnim obračunima na svetu. Više samoubistava ima. Ali naravno, pojedine industrije, razume se, guraju ono što je njima važno, da bi prodali svoje metalne detektore, da bi američka i izraelska industrija to mogli da prodaju. Super, samo pričajte o terorizmu kao da je to najveći problem, o ovom drugom nemojte ni da pričate. U sve to, mi ćemo novca da imamo sve više. Ovi ljudi ovde koje znam iz opština sa juga i jugoistoka Srbije, njihovi budžeti su mali. Od njih, poštovani akademiče, ne očekujte mnogo. Oni od nas traže i dobijaju pomoć sve veću i zato su im budžeti sve veći, a ne zato što može Miljković u Beloj Palanci da napravi veliki budžet. Ogromne pare dobija od države. Kao i Krstić u Trgovištu. I nikada nisu imali toliko para koliko imaju danas. Evo su ovde pa mogu i da potvrde.
To je zato što država Srbija može da im da. Ali to nije dovoljno i to neće oni skoro imati. I zato vam oni traže svi prvo fabrike, pitajte ih, pa tek onda će da traže sve za selo. Zato što im to donosi u budžet, tako mogu da grade puteve, tako mogu da ih prave, tako mogu nešto drugo da urade. Ali sve što vi smislite, mi ćemo novca da imamo više. A da biste videli razliku, Beograd 2013. je imao budžet od 680 miliona evra. Beograd danas, ljudi, ima 1.100.000.000 budžet. 1.100.000.000. Ići će za 3 godine, će biti 1.600.000.000. Biće 120% veći nego 2013. godine. Govorim u evrima, ne u dinarima. Sve pare su u Beogradu, investicija koliko hoćete, uništava Beograd i Niš i Novi Sad, iako mi planski vučemo fabrike i u Niš i u Novi Sad, ulažemo u puteve Niša, od Niša smo napravili raskrsnicu svih puteva, ne vredi, pare se slivaju u Beograd, zato što ovde mogu da zarade, ovde imaju veliki broj stanovnika, tamo gde je mali broj stanovnika, niko ne može ni da zaradi. I zato sam srećan što sam mogao da vas čujem, da vidim vašu volju, jedva čekam te zaključke i nije problem, ja sam rekao to Milanu, da znate. Ja sam mu rekao, Milane, bacit ćeš pare. Bacit ćeš pola državnih para. I rekao sam mu, nema problema, baci ih. Da je 20%, 30% toga, kad kažem baci ih, ne bukvalno, razumeli ste me, 20%, 30% toga da nam da rezultat. Da nekoga ostavimo na selu, da nekoga vratimo na selu. Ogroman ste posao ljudi uradili. Ogroman posao. Zato sam spreman samo da vam kažem da ono što vi budete donosili kao mere, ne samo da ćemo da ih sagledamo, ja sve ćemo da ih primenimo. Ovde ima pametnijih ljudi, ljudi koji mnogo bolje poznaju selo nego što poznajem ja. Ja sam i za Zabrdicu prvi put čuo zbog Jezdića, inače ne bih ni znao. Dakle, i za mnogo drugih stvari. Dajte, izađite sa tim, mi ćemo za to da platimo. Novca ćemo da imamo sve više, ima, hvala Bogu, stranih investicija, para u budžetu imamo. I to ćemo moći da platimo. Samo dobro razmislite šta je to što će da da rezultat. Samo dobro razmislite šta je to što će da da rezultat. I zato je dobro da imate i predsednike opština, posebno siromašnih opština, koji uvek mogu da vam kažu šta je to što može da opstane na terenu, šta je to što će teško da opstane na terenu. Ja sam vam mnogo zahvalan svima vama iz različitih oblasti na trudu, na energiji, na radu, šta god da uspete, napravili ste veliku stvar za našu zemlju. Hvala vam mnogo na tome, hvala na energiji, hvala na posvećenosti. Ja jedino što mogu da kažem, uz to što će ekonomija Srbije svakako dramatično da napreduje, najvažnije će biti šta po pitanju demografije, a sa tim je selo veoma skopčano, i po pitanju drugih nacionalnih bezbednosnih stvari, šta ćete moći da uradite i koje rezultate da postignete. Živela Srbija i hvala vam najviše.